nasmejan momak. Alen Bajrović iz Sarajeva. 24 godine, ima prvu pesmu peva, samo ovu noć, Saša Matić. Ovde su brat, rođak i tata. Dobrodošli. Bolje se. Inače, Alen je zubar po profesiji. Ne odlazi odmah, ja sam svestan da je kraj. Postajemo jedno drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj, jer od sutra na njih idu lanci. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu. Sačekaj, jer sve ti nije stalo. Ponesi ovu moju dušu ranjenu. Ne odlazi, ova iba, ostani ovako glasurno. Lakše bit će mi sa tobom da se setimo, jer nas neće biti ali sutra, nazad. Sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Samo ovu noć, bar da plaćemo do jutra, želja mi je to, lakše bit će mi sa tobom. Se setimo, jer nas neće biti sutra, sutra moje sve, negde odnosiš sa sobom. Publika je nekako odreagovala, daje podrška aplauzu, Mariji se to nije dopalo, ona je dala upozoravajuću crvenu čašicu, ali stvari mogu da se izmene tokom druge pesme. Ja sam tvoj kad spavam sa njom, Nikola Rokvić. Drugo izdanje Alema Bajrovića iz Sarajeva. Publika daje tu podršku. Da. Ti nisi zubar. Nisam. Da, rekao bi po tebi. Dobro, ali svako da nek radi ono najbolje što zna, tako? 100%. Čujem da posle mene s drugima si bila moja svetice. Otkud na mome pragu polomljeni krila, ptico selice. I meni je obao, da meni je. Slobodno da uđeš, sama ulaziš. Lagani pokretima skidaš se sa sebe, ko da ne vidiš. Na stolu njene fotografije, suda po sobi njene haljine. Kažeš mi lepa ti je devojka, a ja svaki put kad zagrlim nju, sve bi dao da si tu. A ja sam tvoj, zauvek tvoj, samo tebe tražim u njoj. I dok se budim pored nje, ja za tobom umirem. A ja sam tvoj kad spavam sa njom, život moj na dlanu je tvoj. I svaki put kad zagrlim nju, tražim u njoj. I dok paka, se budi pored nje, ja za tobom umirem. I dok se budi pored nje, ja za tobom umirem. Evo ga, Dženan, da. Da, u poslednjem trenutku kada je Dženan u pitanju, a što se tiče ostatka žirija, Đorđ ti ukazao poverenje. Dobrodošao. Bolje vas našao. Alen Bajrović došao iz Bosne i Hercegovine, tačnije iz Sarajeva. Piše da imaš 24 godine. Tačno. Dobrodošao. Kakav glas. Da. Bajroviću, ti si pobedio na onom bosanskom takmičenju, je li tako? Da, jesu. ZMBT, da. Da. U kojoj godini? Prije 2-3 godine, tako. Pre 2-3 godine, dobro. Jesi ti onaj bio speaker? Jesam.
E, Bosna. Ne, ova boja glasa od milijon dolara, to nema dalje. Manu, moram priznat da sam iz sve vrijeme, pa kako onako nešto? Ko... Nisam razumio. A ne treba. Nije niko razumio. Bolje, bolje da ne razumio. Nisam da ja razumio, kamo li ti, Bajroviću, prema tome. Nemoj da se izbrješ. On je bio onaj kandidat gdje sam mu ja predlagao Popoviću, da te podsjetim, da bude speaker na Radio Sarajevu, jer ima glas najsličniji tom standardu koje je svaka radio stanica imala. Radio Sarajevo, Radio Beograd, Zagreb, Ljubljana, Skoplje i Novi Sad. Titograd. Titograd. I Novi Sad. Nema Novi Sad, nije bio. On je još bio u povoju u igranci. Daj, bre, ti znaš. Pa nisam pomenuo Prištinu onda i Novi Sad. Da, to bi dobro. Moralo tako. Da, ti si bio da. Kod nas u takmičenju pre koliko, 2-3 godine? Dve? Možda i više čak. 4. Ja se ne sećam. E se sećate? Dobro, ne veze. Ali dajte mi backstage. Možda se... Evo je rakun. Kradeš. Ej, ljudi, ja sam molio, ja sam molio da samo bilo ko da glas. Jer ja ljudi rekao, Đole, spašavaj, Dženane, spašavaj. Da ne bi mahao nogicama. Ja pitam ovoga, šta vi radite? On kaže, kaže, ja sam brat. A šta radi? Rekao, i što peva, kaže, on je zubar. A rekao, jel ti vadiš zube? On kaže, po potrebi. Dobre, hvala ti, Đole, hvala, Dženane, što ste dali, da... Čekaj, e, da li će potvrditi svojo? Jel to stvarno? Stvar, to je brat, ovo je rođak, ovo je tata. Dobar dan i vama. Kako ste vi? Odlično. Jesu sva deca ovako velika? Pa, njih dvojica. Njih dvojica, da, svaka čast. Da. Jeste zadovoljni glasovima? Pa, jesam i nisam. I ja isto, ja jesam. Ja jesam, da, dobro. Evo, ja sam uopšte nije uplašen. Ne, ništa, sve normalno. Čekaj, ovo je brat stvarno zubar. Da. O, mislim, ovi što je na sceni, on je zubar. Ova, jes. Da. A šta ti radiš? On isto vadi zube. On je ja po potrebi vadi zube. Čekaj bre, šta radiš stvarno? Ugostitelj. A ugostitelj? Da. I ko u stvari izbacuješ iz lokala ugostiteljskih po potrebi, jel da, pa kaži. Da, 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 da. Dobro. Ajde se mi vratimo ovdje na scenu. Vratite se. Pa da, pa i ja se malo razmislila. Odmah da ti kažem, ovdje je najopasniji od njih tamo iza onaj u sredini. Čutolog u beloj košulji, veruj mi na reč. Dobro. Ta je najopasniji. Ajde da vidimo šta kaže, šta kaže Dženan. Pa ja sam onako više podrške radi. Iako imaš boju glasa, složili smo se ovdje slično kao jedan moj zemljak. On se zove Topalko, ali mislim da bi eto, mislim da bi trebao malo više da radiš. Ispredi to S, Š, Č, C. To su, slavo molim te, poslušaj, ali ipak ne. Dobro. Šta kaže Đorđe? Mislim da ću imati problem sa tobom kao što sam imao problem s jednim kandidatom iz Trpinje prošle godine. Apropo nekog stava, dozvoli mi da to sebi dam za pravo, ali morat ćeš da slušaš i ne možemo isto da pevamo ljubav i drvo. Jer su različite reči, traže potpuno različitu postavku u glavi kad se tako nešto izgovara. Da, već ti nisam jasan. Divno ćemo da radimo. Da. Napred se radimo. Ostaješ u takmičenju. Sada pitate, izvinjam se Sanja, sada pitate publiku, ko je najbolji ovdje bio do sada, publika će vam reći da je bio on. Evo. Kako? Znači, ukus žirija, publike i ovo, to je jako diskutabilno i... Ovdje ljudi, ja moram da branim sada kao ja branim kao sad žiri. Ovdje je problem što vučeš unazad strahovito. Tako je. Problem je u tome što nikakva promjena između balade i pesme koja je kao brza nije postojalo. Ti pevaš sve istom bojom, istom dinamikom snagom. Koja je u rikvercu. Boja ti je neosporno dobra, da. Ali mora da se... Čekaj, pusti obrvu. Znači, pričam ti iz najbolje na... Nemoj odmah da staješ u gard, nema potrebe. Govorim ti, to je ono gde, veruj mi, bio si na ivici da kažem auf Wiedersehen. A onda smo kao, ajde da sačekamo jer smo svesni koga smo sve propuštali i puštali pa čak i uzimali. Tako da,
ti u drugom krugu ili ćeš briljirati ili ćeš u drugom krugu stati, a to ne zavisi od mene. Ja ću ti dati sve što imam, ali koliko ćeš ti prihvatiti i biti spreman za saradnju, to je već nešto drugo. Da ti kažem, Bajroviću, veruj mi da si dobio mentora pravog za bombona. Tebe, a to ćeš da vidiš. Hvala. Ajde, bravo. Hvala tebi. I, da, deluje strogo, da ne komentarišemo dalje, ali ima neki mio osmeh, malo se krije iza ove brade, ali dobro, sve je to deo scene, deo show biznisa, vidjet ćemo kako će se ovaj tandem pokazati u budućnosti. Do drugog kruga, preostalo je još par emisija prvog, da vidimo ko je sada na redu da nam peva.